Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas pravimo jedno od onih jela koja greju dušu na pravi makedonski način po receptu mog dede. Spremit ćemo sočivo, jedno jako ukusno jelo, spoj jednostavnih namirnica, mirisa domaće kuhinje i onog osjećaja topline koji se širi cijelom kućom čim otvorite rernu. Za početak ja sam ovdje iskoristila 500 g sočiva. Obično volim da koristim braun, dobro ga prethodno očistim, a potom ga stavljam u jednu šerpu. Moja šerpa je oko 4,5 litre i prelijte dobro sa vodom da jedno sa 2 prsta iznad vode prekrije, pa ga onda odnesite na ringlu da se prokuva u toj čistoj vodi par minuta dok ne proključa. Dok se to ne desi, ja ću da krenem sa pripremom ostalih namirnica. Biće nam potreban jedan crni luk. Ja sam ovdje imala dosta velik crni luk i tako bi bilo čak i poželjno. Ako imate manje, onda uzmite samo 2. Iseckat ću ovako na dosta sitno, a vidjet ćete zašto iz prostog razloga što je ovaj recept dosta jednostavan. Ja sam ga pripremala kao kuvano jelo, a ovo je sada zapečeno jelo i jedan i drugi recept su recepti od mog dede koje je on doneo iz Makedonije i mi smo ih tako prisvojili i zavoleli. Nakon par minuta kada počne da ključa možete odneti i procediti vodu. To prvo kuvanje uklanja višak gorkih nota i čini sočivo lakšim za stomak. A sočivo je inače pravi mali dar prirode koje je toliko bogato proteinima, vlaknima i mineralima. U vrijeme posta u Makedoniji ovo je bila zamena za meso, ali danas ga često kombinujemo i sa nekim suvim mesom za još puniji ukus. Ja sam, kao što ste vidjeli, dodala crni luk unutra i sada pripremam još i šargarepu. Možete koristiti koliko želite. Mislim da je na ovu količinu sasvim dovoljno, otprilike neke 3, da kažem, srednje šargarepe. Šargarepe će dati jelu boju i daćemo onu blagu slatkastu notu, dok nam je crni luk dao slatkoću i tu neku osnovu ukusa. Još ću iskoristiti i paprike. Koristit ću jednu crvenu šilju, jer u makedonskoj kuhinji paprika ima posebno mesto, bilo ono sušena, pečena, pržena. Ona je prosto zaštitni znak makedonske kuhinje. Pored ove crvene šilje paprike iskoristit ćemo i jednu baburu papriku i moj deka bio je koristio mnogo paprike za bilo koje jelo i to me nekako uvek asocira na njega, taj miris i ukus, a sočivo je posebno i mnogo se radujem što vam prikazujem baš ovaj recept. Dodat ćemo i seckane paprike unutra. Zatim, ukoliko imate kod kuće jedan svež paradajz, bilo bi odlično da ga dodate zbog kiselkaste svežine i zbog prirodne boje sosa. Ovaj moj je poprilično već i omekšao, tako da je stvarno prava prilika da ga dodamo unutra. Sve ćemo sada blago da zajedno promješamo. Inače, u Makedoniji je sočivo vekovima bilo jako važan deo ishrane, zato što je hranljivo, dugo je zasitno, a zaista puno ukusa. Samo što se nekada kuvalo na otvorenoj vatri u zemljanim posudama, a danas ga spremamo ovako u rerni. Tako i moj deka pripremao u rerni kod kuće, a na ranču u tim, tako da kažem, prirodnim uslovima. Za kraj dodat ćemo još i nekoliko čanova bijelog luka, iseckat ćemo ovako na sitnije. Inače, bijeli luk je naravno i miris i lekovitost, pravi čuvar imuniteta i dodat ćemo ga unutra. Sada ćemo samo zajedno lijepo sve da promešamo i za kraj ćemo dodati začine. Koristim 1,5 kašiku supenu vegete. Vi možete koristiti so ukoliko ne volite vegetu. Stavit ćemo malo bibera i dodat ćemo lovorov list koji će dati suptilnu aromu. A biber je tu tek da zaokruži ukus, da kažemo.
Preliću sve sa nekih možda 1 liter vode, ne treba ovo jelo da pliva, već ćemo samo da ga odnesemo na ringlu. Može slobodno da bude temperatura nešto ispod najjače, može biti jaka vatra, još se malo posolila i sve zajedno promešala i kuvat ćemo možda nekih otprilike 15 minuta. To će biti sasvim dovoljno da povrće pusti mirise i da se ukusi lepo povežu. Sljedeći korak jeste da skidamo ovaj višak pene koji se stvorio sa strane. Ukoliko vi to ne radite, vi slobodno onda nemojte. Ali eto, ja sam tako naučila i eto, kod mene u mojoj porodici i po mom porodičnom receptu mi tako praktikujemo. Kada smo skinuli veći deo pene, možete zajedno promešati i samo sačekati da počne da vri, poklopiti i ostaviti tako nekih 15 minuta. Nakon tog vremena povrće je lepo pustilo mirise, taman tek toliko lepo omekšalo, sve predivno miriše. Možete isprobati ukus, ukoliko vam je potrebno dodajte još začine po želji. Sadržaj iz ove naše šerpe ćemo preručiti u tepsiju. Ovo je stvarno jedna dosta velika tepsija i dodat ćemo još neke sveže začine. Ukoliko imate stabljiku celera, bit će fantastično. Celer daje onaj poseban osvežavajući miris koji jelo diže, da kažem, na neki viši nivo. Pored toga, obavezno uz sočivo ide i peršun. Ja uvijek imam ovako zaleđen, tako da ću dodati i njega, malo ću ga iseckati, pa ćemo sve zajedno da promešamo. Sve već izuzetno lepo miriše, tako da ja prosto jedva čekam da ovo jelo bude gotovo i da zajedno uživamo i da vam možda dam ideju da i vi pripremite na ovaj način. Nadam se da će vam se dopasti. A sada za kraj dolazi deo koji daje onaj pravi domaći šmek, a to je zaprška. Koristim 2,5 nepune supene kašike brašna i dodajemo ulje toliko, kao što vidite da sada kada miješamo, ova smesa ne bude nikako gusta. Eto, otprilike ovako izgleda ta gustina. Ja sam sada namjerno usporila video kako biste vi mogli da vidite. Dakle, ova zaprška ne treba nikako da bude sada previše gusta. Nosimo ovu mešavinu na ringlu, može biti slobodna temperatura iznad srednje dok ne počne ovako blago da se stvaraju mehurići. Tada možete da smanjite dosta nisko i da dodate 1 kašiku slatke mlevene crvene paprike i da lepo propržite. Ovo je onaj pravi miris detinjstva kad se zaprška lagano penuša u tiganju, a cijela kuća miriše. Ja se sećam kada je to spremao i deka i mama, koliko sam ja bila uzbuđena i sa nestrpljenjem očekivala svaki ručak, s obzirom da sam od rođenja bila veliki gurman i to se ništa nije promenilo. Kada ste pripremili ovako zapršku, dodajte i zapršku unutra i sve lagano promešajte. Sada će sočivo dobiti i onu lepu crvenu boju, jako lep miris i ukus, pravi domaćinski i da vas vrati onako u detinjstvo i neke dane kad smo svi bili bezbrižni i uživali ovako divnim ukusima. Već sve fantastično izgleda. Za sam kraj pripreme ovog našeg tako finog i ukusnog ručka po receptu mog dede dolazi pravi kralj ukusa, mogu slobodno tako reći, dimljeni vrat. Ja sam odstranila kožu sa strane. Ovdje ima oko 250 grama, ali vi možete dodati i više i manje, koliko vas ima, koliko imate. Iseckat ćemo ga ovako na kockice. On će se u rerni jako fino zapeći, pustit će aromu i dati sočnost cijelom jelu. Vi možete svakako koristiti i neku drugu vrstu mesa koje imate. U Makedoniji se tradicionalno ovakva jela peku u zemljanim loncima, đuvečarama. Ukus je tada još mnogo bogatiji jer zemlja ravnomerno čuva toplotu. Međutim, ja sam sada pripremila ovako
shodno uslovima koje sam ja imala. Ovaj ručak pečemo na 200 stepeni narednih oko 20 minuta, odnosno čekamo dok se po vrhu ne napravi zlatna korica na dimljenom vratu. Kada je jelo gotovo, ja ću unutra dodati 2 kašike sirćeta. Ovo je radio uvek moj deka, ja sam prosto naučila na taj ukus. To je mali trik koji će da osveži i da probudi zapravo sve ukuse. Jelo sada poslužujem toplo. Uz njega fantastično ide recimo kiseli krastavac, ajvar, turšija, bilo koje povrće, a i ne mora ništa. Ovako je zaista fantastično ukusno. Ja ću sada ovo jelo da poslužim ovako dok je toplo kako bih mogla da završim video, a inače poželjno bi bilo da odstoji barem 1 sat da se svi ukusi prožmu i onda je još ukusnije. I inače ovaj ručak je meni što duže stoji, to mi je još ukusniji recimo naredni dan, tako da je idealan da ga pravite recimo i za više dana. Obožavam ovaj ručak, mogu slobodno da kažem da je jedan od mojih omiljenih kuvanih jela koje je deka doneo u našu porodicu i eto, nadam se da će se i vama dopasti ovaj način pripreme. Pišite mi kako vi spremate sočivo, kako vam se dopao ovaj recept. U ovom videu pravim jedan fantastičan ručak po receptu mog dede. On je poreklom iz Makedonije i ovaj recept je doneo u našu porodicu, a mi smo ga svi tako sa ljubavlju prihvatili i obožavali da pravimo. Dok je on bio živ, pravio nam je, uživali smo u predivnom ukusu, a sada je recept ostavio nama i ja ga zaista vrlo rada spremam, a sada delim i sa vama ovaj izuzetno ukusan i izdašan ručak. Ovdje sam prvo dodala oko 350 grama sočiva koje je prethodno stajalo nekoliko sati u toploj vodi. Najbolje bi bilo čak i tokom noći da odstoji. Zatim sam dodala i oko 300 grama mesa na kocke, iseckano ovako na sitne kocke i 1 glavicu crnog luka, također sitno iseckano. Ova količina je dovoljna za otprilike 3 do 4 osobe za jedan obrok, pa ukoliko vi želite da pravite za više obroka ili vas ima više, vi onda jednostavno samo poduplajte mere. Za ovaj ručak će nam trebati i par čena belog luka. Ja ovdje imam 3 velika čena belog luka. Iseckala sam ga ovako na što sitnije i to ću također da dodam u šerpu. Postupak je zaista veoma jednostavan. Zatim ovdje imam i 3 velike šargarepe iseckane na kolutiće, zelen jedan i 1 crvenu papriku koju sam ovako iseckala na kockice. Sve ću to dodati u šerpu i dobro ću promešati. Inače, ovo je najstarija namirnica. Egipćani su je zvali i kraljevska namirnica, a kako i ne bi, toliko je bogata raznim vitaminima, vlaknima, posebno gvožđem, vitaminom A, B, tako da mislim da je zaista veoma preporučljivo da je koristimo u našoj ishrani. Pored toga dodajem i svež peršun i svež celer. Vidite, ovo svetlije je sveži celer. Ja uvek dodajem sveže začinsko bilje kada ga imam i obično jednom nedeljno kada obavljam pazar, onda kupujem i peršun i celer jer obožavam da ih koristim i daju poseban ukus i aromu. Na samom kraju dodat ću i ovako pola paradajza, u svežeg naravno paradajza u komadu u ovu smesu i sada ću sve ovako dobro da promešam. Od začina ja uvek koristim 2 kašike suvog začina. Koristim uvek ovaj začin cep, pa otprilike znam koliko je on slan i 2 kašike mi je neka optimalna mera za ručak i za ovu količinu. Također koristim i ovaj miks mešani biber, dodat ću ga onako malo po svom ukusu, a vi ćete sada naravno začiniti onako kako je vama najbolje i najukusnije, posebno kada koristite vegetu. Ako je nova, onda bolje da stavite manje, a ako ne znate koliko je slana, ja uvek koristim istu, pa onda otprilike već znam. Sve sam ovako dobro promešala i sada ću dodati vode, tek toliko da pokrije sočivo. Već znate i prethodna variva koja sam pravila, uvek ne preterujem sa vodom, već dodajem tokom kuvanja
tako i ovog puta i nećete pogrešiti nikad ako tako uradite. Pripremim 300 ml vode sa strane koje ću dodavati postepeno tokom kuvanja. Sve ću ovako da promešam i da sačekam da provri na ringli na najjačoj temperaturi, a kada počne da vri smanjit ću na srednju temperaturu i ovako poklopiti. I tako ću ovo sočivo kuvati na nešto jačoj temperaturi od srednje nekih sat vremena i 10 minuta, toliko je otprilike potrebno. Ja sam ukupno dodala 600 ml vode tokom kuvanja, nakon pola sata 300 ml i još toliko nakon pola sata. Sada ću pripremiti zapršku, dodajem 2 kašike brašna i ulja toliko da ovako ne bude suviše zaprška gusta. Stavit ću je na ringlu i kada dobije zlatno-žutu boju dodajem 1 kašiku mlevene slatke paprike i to sve promešam i dodam zapršku u sočivo i kuvam još nekih par minuta. Tako, kada je ručak gotov, ja uvek dodam 1 kašiku sirćeta. Tako sam naučila od mog deke i zaista daje neki savršen ukus. Ja čak u svoj tanjer dodam još 1 čep sirćeta, ali naravno vi isprobajte pa onako kako se vama najviše sviđa vi napravite. Odlično ide uz recimo kupus salatu kao prilog. Izvrsno je jelo, ja iskreno više ga volim od pasulja zato što mi je nekako lakše za varenje. I za sam kraj želela sam da vam ispričam jednu karakteristiku vezano baš za sočivo. Pre nekog vremena bila sam na dočeku Nove godine u Mađarskoj kod svojih rođaka i 1. januara bilo je na stolu ručak sočivo. Jako sam bila iznenađena, prvo nisam ni znala da oni to prave, a onda su nam rekli da oni tradicionalno 1. januara pripremaju sočivo, jer koliko sočiva, toliko parica, veruju u to. Pa voljela bi da mi pišete da li u vašim krajevima možda se slično pravi. Također voljela bih da mi javite kako vam se ovaj ručak dopao, da li biste ga isprobali. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.